Da sam ja peder, a u stvari rekao je da je Boras peder, u stvari svi su pederi. Recite mi, gospodine Vaso, nemamo puno vremena, šta mi imate još za reći? Kaže da sam ja peder. Ma greška, taj što sedi čupavi, taj je peder. Zanimljiv, Miljane, wow, ej. Ako si moje ime, razumiješ, ja da sam ja peder. Ne, ja sam rekao, on je peder. Za njega, ja sam Vidi, nećemo stati ljude, brate. Zato što ja, pa vi još da teram ja cirku s vama. čupavi, a on se Pacifiku u Ramba, každi pivač. Znači, mislite za Adamo da je peder? Tako nam je kazao njegov drugar iz Zagreba. A nije se pan sve druže. Dobro, Burac, dobro. Šta se dešava to vani? Pa tu je, Ponovite, slabo smo nešto čuli. tu je Vasa. I gledalci nisu vas Alo? dobro čuli, da nije frkao, nije samo Šta je bilo, Marko? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je ti sve da raspada, bre, donici mamu u pičku? Šta je bilo? A neće se niko zabavca na terac, ne, jasno? Ljubite, brat, dobro. Mamu u pičku. Šta je bilo? Kaj ti kurac, bre? Ne zanima, bre, može se rati. To nemaš ovdje to. A udario je, brate. Stani, koji ti kurac, ja? Zato ne treba vas Šta je bilo? Šta je bilo? Evo ja se zajebam. Šta je bilo? Šta sam Ja vodim radio, ja se zajebam. Šta ti hoćeš, šta hoćeš? Jer misliš što? Udario me, ajde. Zove produkciju. Zove produkciju. Evo ja se zajebam. Šta je problem? Evo nek te spremi. Ja bre, Da. Šta je problem? Ne razumijem. Molim te, brate. Ne, Elmina tu. Znači, Elmina Čekaj, te tu. udario? Jel te Ko je tu, udario? brate? Di te udario? Brate, pao sam, udario me, brate, u grudi. Da. Ja nisam, brate, fizički, ne. Ko je, brate, u produkciji, molim te, znači, hoću da izađemo u produkciju. Ti normalan? Ti si normalan, znaš di si? Marko, znaš di si? Znaš di se nalaziš? ne zanima me, druže. Druže, si normalan. A ne možeš udariti momka, baciti Koga se ne udario? Koga se ne udario? Ima 40 godina, znači propalio što on pada. Ja ga udario. Ne, što je pao, ima pada. Čekaj, zato što su udario, brate. Šta ste se sudarili? Sudarili smo se, da. Šta? Druže. Šta mislite? A za što vaš četiri mislite? Sve ne kurac, nešto ne može se zebati samo. Vidi, gledaj, ja ti normalno govorim, normalno ti se obraćam. Vidi, te stvari koje ti smetaju, o kojima sam pričao s tobom, si trebao rješavati odmah na početku. Ako sad neko kaže... Ja sam rešio to, ali to ne može. Razumiješ, dolazi me Druže, potpada. ako dečko kaže, Neću ga udariti, neću ga udariti. Ja bi volio mene da udariš. Ja bi volio mene da udariš. A vjeruj mi da bi volio. Ne ti, nego bilo ko. Ja bi volio da mene udariš. Vjeruj mi. Šta mi da se bojim udariti? Što sam ja flik prema tebi, to nema Da se veze. udario spavovi tamo da sam ga udario. Kako je pao? Pa je zato što su se udarili, zato što je došao da me zajebava, došao da me zajebava. Pa nije mi, ja sam rekao Pedro, nije ovo rekao. Ja sam rekao, on je Pedro, ja ti učem 5 puta, ja sam rekao. Nije ovo rekao, učio sam Vasa. Ja kažem, on je Pedro. Ja kažem, Ne, rekao je Marko, rekao je, čuo sam i sad da rekao, nešto napravi budalo da ne. A boli me kurac, jesi ti rekao šta? ja sam rekao Vasa i Pedro. Nisi rekao, ne možeš da rekao budalo. Ljudi, ne možeš. Ali kaj vezi, ja bi volio za mene neko bi kaj da sam peder, ja bi umro od smijeha. Pa nisi kompleksan. Brate, nisi kompleksan. Uzmeš ti njega, spadaš Marko u reality. Ali iz čista mira, razumeš? Druži, Iz čista mira. Iz čista mira. ti dođeš u radio, kažeš da je Čista mira. Znam, vjerujem.